Ovo niko nije očekivao. Prošlog vikenda novinar Ivan Gajić napustio zadrugu, nedavno u intervju za Informer iznao pojedinosti iz učešća u popularnom realitiju. Tom prilikom Ivan je otkrio pikanterije sa velelepnog imanja u Šimanovcima, kao i šta se događa kada su kamere ugašene. Ostale su neke navike, recimo ujutro odmah tražim bubicu, to nam je bila baš ozbiljna obaveza. Uhvatio sam sebi kako kupujem samo stvari koje se nalaze tamo u prodavnici, započeo je Ivan. Imam veliki problem sa spavanjem, takođe sam mi se potpuno poremetio, ali je jako lepo kad vidim poruke i podrške koje sam dobijao. Nastavio je Ivan, pa iznao malo poznate informacije u zadrugarima. Ono što sve zanima jeste šta se događa kad se kamere ugase. Tad spavamo, bio je kratak Ivan, pa progovorio o kaznama. Iako je zvanično zabranjeno spavanje, veliki šef ili produkcija bili su vrlo popustljivi kada je spavanje u pitanju. Imali su razumevanja jer mi ležemo jako kasno, oko 5-6 časova, kada se svetlo ugase, pa nam dozvoljavaju da preko dana dremnemo malo. Uopšte nije onako kako izgleda, otkrio Ivan, koji je naglasio da je vrlo zadovoljan svojim učešćem u zadruzi.